U današnjoj TV Patroli govorit ćemo o omladinskom akustičarskom festivalu Amfestu. 1. juna 2013. godine u Paraćinu održano je prvo polufinalno veče ovog festivala. U subotu, 14. decembra, u Centru za kulturu u Beloj Palanci održano je finalno veče ovog festivala. Takmičilo se ukupno 8 grupa iz gradova Srbije. To su sve amateri, odnosno neafirmisani bendovi koji se bave akustičarskom muzikom. Pre koncerta, pre Amfesta razgovarali smo sa članovima žirija i evo vidjet ćemo šta oni kažu uopšte, kako se osjećaju u Beloj Palanci, kakav je festival i šta trenutno rade. Dobro, evo tebe opet u Beloj Palanci, koliko puta si već bio ovde i gostovao? Prestao sam da brojim odavno, naročito što je bilo jako davno kad sam počeo da se bavim muzikom uopšte i baš sam tad i počinjao ovde i mogu da kažem slobodno da kad su mi Belopalančani udarili pečat da mogu to da radim, ja sam nastavio dalje, ovde sam stvarno stekao prvu sigurnost u sebe vezano za klubsku svirku. Kakvi su Belopalančani publika uopšte? Šta ti misliš? Mislim da je to publika koja je prilično prefinjena, bar je tako uvek bilo, moj utisak je takav, na mojim svirkama mi je takav utisak. To je publika koja poznaje vrlo širok spektar muzike i prije mi da budem ovde i osjećam se da dokle god sam ovde nekako pod navodnicima priznat da je sa mnom sve okej. Pa ovoga puta kao žiri, pošto sam bila i kad je bilo polufinalno veče ovog omladinskog festivala, tako da isti je žiri i ovoga puta i eto, sticam okolnosti baš je ovde kod vas u Beloj Palanci i radujem se naravno što sam opet s vama. Samo ovoga puta iza scene. Tako je, tako. Kako utiske nosiš sa koncerta u Beloj Palanci? Ma bilo je sjajno, bilo je super, pa evo već je prošlo dosta godina, tako da ja volim Belu Palanku, volim ovo vaše divno jezero, kraj je sjajan, tako da uvijek treba provedem ovde. Ti si nekako svoj na svome da ovde u Beloj Palanci? Pa ne znam šta da ti kažem, ako mi je tu, kažu u Beloj Palanci pola rodbine moje, onda se tako i osjećam kao kod kuće stvarno, kao u familiji u stvari. Volim svaki put kad dođem ovde, naravno nije ovo prvi put da sam u Beloj Palanci, prvo sam kod dete provodila ovde toliko vremena, a bila sam i sa mojim bistrikom par puta i stvarno nam je bilo mnogo lepo i uvek rado dođem, kad god me pozovu, eto mene. Onda me moji u Nišu kritikuju, kažu da, ti stigneš do Bele Palanke, a nikako dođeš u Niš. Tako nemojte ovo sad da pokazujete da vidi moja familija u Nišu. Backstage, tamo je Dimitrije Đurić i da vidimo sa kim sada razgovara, da li je to neko od preostala 3 takmičara, tako da kažemo, koliko ćemo još njih imati prilike da čujemo u ovom takmičarskom delu programa. Dimitrije? Opet smo u backstage-u, ovdje atmosfera na istom nivou. Što misliš ovakvim manifestacijama, ovakvim, da kažem, neafirmisanim bendovima, još unplugged, znači to je muzika koja polako umire, čini mi se? Ne znam, mislim da ovaj festival pomaže da ta muzika ne umre definitivno i mnogo sam srećan što je u ovoj organizaciji koja potiče iz Bele Palanke zapravo taj festival koji se održava i u drugim gradovima. Na primjer u Paraćinu sam letos nastupao baš ovim povodom i posebno je bilo zanimljivo to što sam iz čista mira zamolio neke muzičare koji su u takmičarskom delu da mi se pridruže na bini kad budem krenuo da nastupao sam pre Nevernih beba i pa to je bilo fenomenalno, oni su se pridružili i iz različitih bendova i svako je uzeo instrument koji svira, čak je Martinko koji ovde svira onaj fantastičan typing na akustičnoj gitari, on je jedan od, po mom mišljenju, onako ozbiljnijih takmičara ovde, on je uzeo violinu od drugarice iz drugog benda i pridružio se sa violinom, što je bilo baš super. Bilo je nekoliko pevačica koje su se popele na binu i na kraju se taj moj nastup od solo nastupa pretvorio u jedan nastup sa vrlo dobrim bendom, da. I ostaće mi za uvek u sećanju. Čak sam se oduševio kad sam vidio da je izašao i snimak. Na YouTube-u je postavljen snimak na zvaničnoj stranici
ovog festivala i oduševio sam se, nisam ni znao da je to tako dobro zvučalo. Meni je prijalo na bini, ali obično na bini zna da nam prija i nešto što ne zvuči baš tako dobro. Ali sam ponosan na taj nastup i baš sam se obradovao kad su me organizatori pozvali da se i ovde pridružim. Evo, ovo je neka druga vrsta muzike koju ti sada radiš, za razliku koju ti sad radiš, ali si kad si bila mlada radila ovu vrstu muzike. Da, ne, akustičarska muzika, najlepša muzika, da. Ali čini mi se da je nema, da polako umire i da treba ovakvi festival. Pa ja mislim da ona nikad nije umrla, naprotiv, nego samo je treba dati malo više prostora. A s obzirom da je ovo neko vreme, kako da kažem, histerije i nekog jakog zvuka, dobro dođe malo ono za uši, odmore se ljudi od jakog zvuka i apsolutno pripadam onom delu ljudi koji podržava ovakve festivale i ovakve koncepcije, jer mislim da je to potrebno. To se inače u svetu radi, znate sami unplugged koncerti kakvi su, prosto mislim da je to nešto što trebamo svi da podržimo, što bi trebalo u stvari svi da podržimo. Koliko stvari treba mladim ljudima pomoći da se bave muzikom? Pa treba im pomoći i treba vreme. Nama jedino što nedostaje vreme, a treba nam vremena. Treba vremena jer to... Ja stalno dajem jednu paralelu, evo i u Beogradu niko ne vozi žutom trakom tamo gde je zabranjeno, jer su ljudi naučili, ali trebalo je vreme, tako i što više koncerata, što više tih centra za kulturu, centra za mlade, da mladi ljudi imaju priliku da upoznaju ne samo ono što je trend i što je aktualno, nego da vidi nešto drugo, pa posle određenog vremena to će postati standard, nadamo se. Bio si u Paraćinu na polufinalnoj večeri, kako ti se svidao učesnici? Super, mladi ljudi, talentovani, vredni, mislim da će večeras biti interesantno. Hvala vam, prijatno svima. Samo tvoje prisustvo večeras govori da podržavaš ovakve manifestacije, neafirmisane bendove, kako je biti u žiriju? Biti u žiriju je strašno, teško i to je jedna od uloga koja ja zaista ne volim na neki način, jer mislim da umetnost nije nešto što treba ocenjivati, već što treba osjećati. Tako da ja sa te strane, ipak ovakve manifestacije zahtevaju na neki način da neko je sad tu i da se neko izabere, ali prosto ja se nosim tim nekim osjećajem i volim i cenim kad vidim da i neko ko je na sceni zaista je s celim bićem tu i da na neki način zna zašto je tu i šta radi, jer ja znam kad sam ja bila mlada, kad sam bila u nekom tinejdžerskom periodu, koliko sam zaista i tada, naravno mnogo naivnije, mnogo neiskusnije, ali svakako ta neka energija i snaga se osjeća u svakom tom momentu. I u tom nekom tinejdžerskom periodu se mnogo više i mašta. Tako da ja volim kada vidim da umetnik, muzičar mašta kroz svoje delo, da je baš onako i ušao duboko u srž, a ne samo da izašao da bi pevao i da bi ljudi rekli još si sladak. Znači da ima neku dubinu. Eto, to je ono što ja volim da vidim i cenim, tako da i večeras radujem se da vidim mlade ljude i u polufinalnoj večeri je bilo sjajno i bila sam ovako prijatno iznenađena jer sam videla tu dubinu, upravo ovo što sam rekla, te mašte u muzičarima, tu neku filozofsku čak notu kod pojedinih izvođača ili instrumentalista, zavisi ko se kako predstavljao. Tako da mi se to dopalo i eto, ja dočekam večeras da vidim šta su pripremili i da li su možda i malo vežbali i napredovali za večerašnje finale. Meni se sviđa i ovaj koncept da je afirmisani muzičari ocenjuju neafirmisane i da na kraju ipak dobiju neki savjet kako dalje u karijeri. Kako da ne, pa svi smo mi sa nekim velikim iskustvom. Evo u žiriju i Fredi iz jazz orkestra, mislim, čovek koji ima isto jednu blistavu i divnu karijeru, tu je Ivana sa svog stanovišta isto tako može da da jedan lep predlog i kroz njeno iskustvo. Ja sam u muzici od 75. godine, pa mislim sada možete da izračunate koliko je to dugačak period. Dakle, prošla sam, ipak sam bila u nekim kultnim akustičarskim grupama kao što je Suncokret sa Borom Đorđevićem i Rani Mraz sa Balaševićem i uvek mi je bilo to nešto jako blisko. Volim sa mladima, prvo da se družim sa mladima, sad ja kao ona imam 1.000.000 godina, ali činjenica je da imam dosta godina. I ako mogu da doprinesem isto i sa nekog ovog drugog mog dela posla, ja sam muzički urednik 30 godina u Radio Beogradu, svakako da bih voljela da pomognem pre svega mladim ljudima i prvenstveno mi je to cilj.
Najlakše je ocenjivati, ti si dobar, ti nisi tako dobar, ali svako ko uopšte poželi muzikom da se bavi i ima talenta za to, treba ga samo uputiti na te neke prave stvari. Prosto da ne luta tamo gde smo možda mi svi ranije lutali. A naravno uz neku dobru i sreću, kako uvijek kažu, naravno i talenat i rad, a i srećna zvezda kad te pogleda, onda ti se sve to otvori negde i pronađeš pravi put. Sa Draganom imaš jako dobru saradnju, sa Draganom Jocićem, već smo čuli da se sprema novi album, da je gotov i već slušamo tvoje pesme. Kakve su tvoji utisci, šta kaže publika? Pa to ćemo tek da vidimo, jer album je spreman i evo, samo što nije izašao u etar. Iščekam svakog trenutka da se završe te tehnički momenti kad je u pitanju izdanje i sa izdavačkom kućom. Tako da, kako da ne, sa Draganom Jocićem sarađujem već godinama i kad je u pitanju konkretno ovaj projekat sa Big Bandom RTS-a i novi album koji će izaći, evo stvarno smo zajedno radili na tome 2 godine. Pa ti si imao tu privilegiju svakako, ali sve će to da se vidi. Naravno i publika imala sve to prilike da vidi putem spota Iznad oblaka, jer to je prva pesma koja najavljuje prosto kako će sve to izgledati. Sledeća pesma je Moj si život. I to je negde numera koja će izaći zajedno sa albumom i biti u stvari naslovna numera i album će se tako zvati. Šta trenutno radiš? Trenutno radim nešto što radim već godinama. Ja jako dugo radim na autorskoj muzici koju nikako ne izbacujem u javnost još uvek. Nešto sam malo postavio na nekim društvenim mrežama, čisto je to da vidim neku laganu reakciju na nekom malom uzorku publike. Ali sad radim vrlo ozbiljno u studiju, spremam album i u saradnji sam i dalje sa mnogo ljudi koji su iz vrha tog show biznisa, da kažem, i muzičke produkcije i sve se odvija po nekom lepom planu, mada ne mogu da kažem baš da je plan, više prepuštam da muzika vodi ka nekoj sledećoj muzici i da se to stalno razvija i dobro mi ide. Vidjet ćemo šta će publika da kaže na to kada će vreme. Nadam se, mada mogu već da kažem da sam 2 ili 3 puta rekao sledeće godine, tako da vidjet ćemo. Da li je u planu možda neki novi album sa Bistrikom ili šta trenutno radiš? Pa evo sad smo se vratili, moramo da kažem da mi mnogo više radimo u inostranstvu, jer i naši izdavači iz Nemačke, Intuicija Shot Music, i nekako smo se više okrenuli inostranoj publici, ali naravno radimo i ovde, mada moram da priznam da se nekako čini mi se manje ovde radi i više je sve politički uvezano. Bistrik nikada nije bio ni u jednoj političkoj opciji, tako da možda nemamo priliku da nas publika često gleda kao mnoge naše kolege, ali mislim ne damo se, tu smo. Evo uveliko već sada smo završili i jedan spot. Uradili smo prošle nedelje, smo bili u Košutnjak filmu, imali smo onako fenomenalne uslove kao što svetski bendovi imaju. I eto, posle 10 godina Bistrik je snimio spot za pesmu Kraj potoka Bistre vode i to će, u stvari ceo album je u planu da se pojavi u martu, a ova će pesma i spot da najave album. Dakle, vidimo u Beloj Palanci, da? Obavezno, da. I htela sam ovo da kažem, raduje me pre svega što ćemo imati priliku, mi dugo nešto nismo objavljivali albume od 2007. godine, taj poslednji album Tarpoš, pa smo ove godine objavili a cappella album, što u šali kažemo, neko kaže a cappella, a da, to je ono bez muzike, nije bez muzike nego bez instrumenta, ali to je nešto što se inače u svetu dosta radi. I tako, objavili smo i knjigu ipak ove godine sa partiturama svih tih 12 pesama. Jedan veoma ozbiljan rad za radionice, workshopove i to. A eto, sada u punoj toj brzini, dakle, hoćemo da nadoknadimo ovih 7 godina što nismo objavljivali
pa ćete vrlo brzo biti u prilici da čujete i novi album koji će se pojaviti, rekla sam, kraj marta. Ja sam imao prilike ovde da budem i sa Big Bandom, ja mislim pre godinu dana, tako smo imali lep koncert i publika je sjajna, ovde baš se radujemo večeras, mislim da će svi da uživaju. Ja sam bio na koncertu Big Band RTS-a i da kažem da sam najavio to kao jedan istorijski muzički događaj u Beloj Palanci i drago mi je, posle koncerta smo razgovarali sa vama, rekli ste da je publika dobro primila to. Jeste da su tu bile obrade Beatlesa, ali su dobro primili. Da, jesu, to je interesantno, da god sviramo taj koncert koji je vezan za muziku Beatlesa, ljudi su izuzetno zadovoljni, a s druge strane dobro je da i u ovim krajima Srbije se češće dešavaju koncerti, jer mislim da je narod željan, da narod je željan dobro provoda, ne samo po kafićima, nego i u koncertnim salama, a ovde ima izuzetno lepa sala i treba je koristiti što češće. Najavili ste da ćete doći opet? S obzirom kakve sam danas repove zapečene pojeo ovde u jednoj kafani, doći ću samo i zbog toga, a pogotovo što ima i uvek kulturnog nekog i muzičkog razloga. Dragane, evo, malo pre bio prepun hol, ljudi su jedva čekali da uđu na festival i čini mi se da je to najbolji pokazatelj da je sve u redu. Pa ja se nadam da je to što su ljudi čekali pola sata otprilike, da će to vredeti i da će ovaj festival opravdati to čekanje. Čekalo se zbog toga što su bili u toku dana neki neplanirani tehnički problemi, tako da su uklonjeni malo i kasna tonska proba i ovom prilikom ja se naravno izvinjavam svima onima koji su čekali, ali opet kažem, mislim da posle večerašnjeg programa mislim da će zaboraviti sve to. Evo, sa članovima žirija sam razgovarao, kažu da su imali šta da vide i u Paraćinu i nadaju se da će i večeras biti odlično i da se rado vraćaju u Belu Palanku. Svi bili uglavnom. Pa mislim da su u Paraćinu zaista imali šta da vide, a mislim da tek u Beloj Palanci ih očekuje pravi program, jedno pravo finale i samo i revijalno veče, odnosno revijalni deo programa biće fantastičan. Napravili smo jednu audio-vizualnu lepu priču, tako da po prvi put će u Beloj Palanci biti ovakva produkcija. Nadam se da će to biti postavljeni takvi standardi da će svi budući koncerti biti na tom nivou. Dragana, meni je drago što je Bilja rekla, Bilja Krstić, da će se s tvoje strane da pokuša da pomogne ljudima koji evo večeras pobede ovde, jer je dugogodišnji urednik na radiju Beograd. Se nadam da će nešto i dobiti, da kažem, mogućnost da ih vidi i šira publika. Ako ste primetili, svi ovi članovi žirija jesu moji dobri prijatelji, moji saradnici i upravo zbog toga sam ja i pozvao da na prvom festivalu bukvalno moji prijatelji, jer ko će kome pomoći kada je najteže nego prijatelji. Nadamo se da će imati mogućnost da snime nešto, recimo, ili da izdaju nešto. Pa nadam se da hoće, mi imamo neke planove u budućnosti, razgovaramo sa određenim produkcijama i mislim da će se čak pojaviti i DVD sa ovog festivala, tako da mislim da će to biti jedna dobra distributivna mreža u narednom periodu. Naravno, ako kvalitet svega ovoga bude onaka kako očekujemo. Čestitamo zaista, ja sam sigurna da ćemo za ove ljude tek čuti, a mi se vidimo naravno na istom ovom mestu, nadam se, i sledeće godine. Za kraj ove TV patrole gledamo i slušamo pobedničku numeru, to je grupa Trag iz Požege i pesma Daljina. Tražim